pre nešto više od sat vremena preminula je još jedna osoba ženskog pola, stara 60 godina u bolnici Dragiša Mišović i to se vodi zvanično kao treća žrtva koronavirusa u našoj zemlji. Nije imala tešku kliničku sliku. Koliko sam obavešten, sad možda gospodin Lončar nešto kasnije o tome više da kaže. U svakom slučaju broj obolelih se povećava iz dana u dan zbog, rekao bih, loše metodologije u kojoj smo davali dva puta dnevno, malo koje mogu da izračuna koliko dnevno imamo zaraženih, sada ćemo to činiti jedan put u 15 sati, onako kako to rade i sve druge evropske zemlje. Mi smo do sada se trudili i čini mi se delimično uspešno uz ne samo nadzor, već ključnu ulogu naših lekara, naših stručnih ljudi, da tu pandemijsku krivu samo nekako uspijemo da ne dođe do njenog eksponencijalnog rasta kao u nekim zemljama Evrope, dakle, ali nismo suštinski napali virus. I mi smo danas imali razgovor sa našim kineskim prijateljima i zato sam posebno zahvalan i njenoj ekscelenciji Chen Bo, posebno i pre svih predsedniku Narodne Republike Kine Xi Jinpingu, ali i ovim divnim ljudima koji su izuzetno stručni, koji fantastično poznaju posao i od kojih smo mnogo toga svi danas mogli da naučimo.